Sve žene sa navršenom 61. godinom života i najmanje 15 godina staža do 31. decembra mogu da podnesu zahtev za penziju. Ukoliko to ne urade, čekaće dodatnih 6 meseci kada ponovo stiču uslov za penzionisanje. Zahtev mogu da podnesu i svi oni koji pristaju na prevremeno penzionisanje. Gost jutarnjeg programa je Jelica Timotijević iz Penzijsko-invalidskog fonda. Dobro jutro, dobro nam došli. Ajmo od početka odmah da krenemo konkretno. Koji su to uslovi koji su potrebni za prevremeno penzionisanje? U ovoj godini, u 2016. uslov za prevremenu penziju za žene je 37 godina staža osiguranja i najmanje 55 godina života. Žene koje ispunjavaju taj uslov mogu da podnesu zahtev do 31. decembra ove godine i da ostvare pravo na prevremenu starosnu penziju. Uslov za muškarce je malo drugačiji. Kod muškaraca je 55 godina i 8 meseci života i najmanje 40 godina staža osiguranja. Znači, granica se pomera, zbog toga imamo ove mesece pored godina ubačene i to je takođe do uslov do 31. decembra ove godine. Od 1. januara menjaju se uslovi, podiže se granica kao uslov za prevremenu starosnu penziju i za žene i za muškarce. Tako da oni koji u ovoj godini ispunjavaju ovogodišnji uslov, trebalo bi najkasnije 31. decembra da podnesu zahtev za penziju, što znači da bi trebalo najkasnije 30. decembra da prekinu radni odnos, jer ne može zahtev za penziju da se podnese istog dana kada se prekida radni odnos, nego sutra dan. Taj sutra dan može da bude poslednji 31. jer od 1. januara ulazimo u nove uslove i ne važi. 30. decembar je ona crna linija kada mora da se podvuče crta i da se... Za radni staž, za raskid radnog odnosa i 31. da se podnese zahtev. Pod uslovom da hoće da to urade sada. Recite mi, 2024. godine izjednačavaju se uslovi za žene i muškarce, je li to tačno? Tako je. Koji će kriterijumi važiti? Za prevremenu starosnu penziju se podižu granice godina života i kod žena staž da bi se 24. godine došlo do 40 godina staža osiguranja i najmanje 60 godina života kao uslov za prevremenu starosnu penziju i za žene i za muškarce. Do tada će se sukcesivno podizati granica. Za žene je od sledeće godine 55 godina i 8 meseci života, 37 godina i 6 meseci staža osiguranja, a za muškarce 56 godina i 4 meseca života i 40 godina staža osiguranja. Prevremeno penzionisanje nosi sa sobom i umanjenje penzije. Koliki je to procenat? Umanjenje penzije je 0,34% po svakom mesecu za koji se ranije ode u penziju prevremena. Umanjenje može da bude najviše za 5 godina, što je ukupan iznos od 20,4%. Ovo umanjenje je trajno i ne može korisnik da očekuje da kada napuni godine života i recimo stekne uslov za punu starosnu penziju, da može da promeni status i da mu se prizna puna starosna. Znači, to ne može. Umanjenje je trajno i maksimalno 20,4%. Šta je potrebno od dokumentacije? Ono što je od ove godine promenjeno donošenjem novog ZUP-a, to je obaveza institucije da obezbedi veći deo dokumentacije. Obaveza samog osiguranika je da obezbedi lična dokumenta da se identifikuje i da obezbedi svu dokumentaciju koja se odnosi na radni staž. Znači, rešenje o prekidu radnog staža, dokaze o beneficiranom radnom stažu ili nešto o značaju što se odnosi na radni staž, kao i, recimo, ako je invalidska penzija, onda medicinsku dokumentaciju. Znači, samo to obezbeđuje stranka. Sve ostalo obezbeđuje sam fond, odnosno filijale fonda u međusobnoj razmeni dokumentacije sa ostalim institucijama. Je li to funkcioniše zaista u praksi? Apsolutno. Od 8. juna ove godine to funkcioniše. Naravno, građani mogu da, ukoliko žele i smatraju, najčešće smatraju da će tako da ubrzaju postupak, sami da prilože izvod iz knjige rođenih i tako dalje. Pa praktično ne ubrzavaju, jer mi smo sa svim institucijama
Međusobno smo se organizovali tako da se ta dostava potrebne dokumentacije radi promptno. I u ovom momentu još uvek razmenjujemo dokumenta u papirnoj formi. Međutim, trebalo bi već za 5-6 meseci, kako Ministarstvo državne uprave najavljuje, da imamo elektronsku razmenu, što će onda još dodatno ubrzati. I smanjiti posao kuririma. Razmenu, tako je. Od dana podnošenja zahteva, koliko će vremena prolaziti do primanja prve penzije? Da li je rešeno taj problem višemesečnog čekanja na penziju? Pa, ako vam kažem da u fond PIO godišnje prosečno stigne oko 560.000 zahteva i da se 93% od toga donese u zakonskom roku do 2 meseca, onda ipak možemo govoriti o velikom pomaku u smislu ažurnosti. Ostaje de facto tih nekih 6-7% predmeta koji zahteva koji ne mogu da se reše, ne zato što mi ne radimo ili nas ima malo, kako ste rekli, nego zato što veliki je problem što poslodavci nisu plaćali doprinose za sve periode osiguranja za svakog čoveka. Skoro da nema osiguranika koji nam dođe sa zahtevom za penziju da mu je radni staž pokriven doprinosima od početka do kraja. To je onako idealna situacija. I onda šta to znači? Čovek kad podnese zahtev za penziju, mi moramo da sve te periode potvrdimo. Da kontaktiramo firmu, da obezbedimo dokaze da su plaćeni doprinosi. Što traje? Ukoliko su plaćeni. Ako ima inostrani staž, to je još dodatna komunikacija sa inostranim fondovima. I to sve traje. Naravno, sve vreme je i stranka, ukoliko želi, može da pomogne, ima kontakte sa bivšim poslodavcima i sl. Uključena je. Ako nije uključena aktivno, onda i informacijom. Ona zna, stranka zna šta se događa dok je stigao predmet, ali ne mogu svi zahtevi da se reše. Apsolutno nemoguće u roku, u procentu 100%. I sad me još recite, u poslednje vreme čula sam da se često događa da na preporuku komisije mnoge odlaze u takozvanu privremenu invalidsku penziju. I da posle toga, po rešenju komisije, oni budu proglašeni radno sposobnim, ali ih više ne čeka radno mesto na koje bi trebalo da se vrate. Šta reći tim ljudima? Privremena invalidska penzija ne postoji. Postoji samo invalidska penzija koja se ostvaruje tako što lekar veštak u postupku pregleda medicinske dokumentacije i samog korisnika koji je podneo zahtev konstatuje da postoji potpuni gubitak radne sposobnosti. To znači da je osiguranik u tom momentu kada ga lekar pregleda potpuno nesposoban za bilo koji posao, ne samo za posao koji obavlja kao što je bio po prethodnim zakonima, nego apsolutno za bilo koji posao. Takav osiguranik može da ostvari pravo na invalidsku penziju. Verovatno vas je zbunilo privremeno, može da bude rešenje o invalidskoj penziji, a to rešenje, ta privremeno se odnosi na ono što smo malo pre razgovarale. Kad neko ode u invalidsku penziju, naravno staž mu se koristi za obračun visine penzije, pod uslovom da je ceo staž namiren doprinosima, stranka će dobiti vrlo brzo konačno rešenje. Ne može odmah zbog poslednje godine, ali vrlo brzo. Ali ako nisu svi periodi osiguranja pokriveni, on ne može dobiti konačno rešenje. Dobija privremeno rešenje po kome je u statusu potpuno izjednačen sa korisnikom koji ima konačno. Znači, tu nema apsolutno nikakve razlike. Ta privremenost odnosi se samo na neutvrđen podatak za pojedine periode osiguranja, to može da bude mesec dana, koji će uslovljavati njegovo rešenje da bude privremeno. Onog momenta kada se obezbede podaci, tog momenta se menja rešenje i postaje konačno. Ako se ne obezbede? Ako se ne obezbede, mnogi penzioneri do kraja, do poslednjeg dana života imaju privremeno rešenje. Jer firma ne postoji više likvidirana, apsolutno nema nikakve... I one su u statusu privremene invalidske penzije sve vreme? Sve vreme su korisnici privremene, odnosno imaju privremeno rešenje o penziji, a što se prava tiče, apsolutno koriste u punom obimu sva prava i tu nema nikakve promene. Hvala što ste bili gosti u tom programu. Hvala vam.